Čuli ste, moje ime je Miodrag Rakočević. Po zanimanju sam, u stvari toliko dugo sam na birovu za zapošljavanje da sam prosto zaboravio šta sam po zanimanju. Oženjen sam, ništa strašno niti boli. I kad sam trebao da se ženim, ajde neko malo da vidim, pošto sam mlad, neiskusan tada, a ništa se nije promenilo tada, kad se malo raspitam kako, koga da uzmem, šta da cenim, šta da gledam, i kažem jedan iskusni, kaže, slušaj prijatelj, iskusan Maja, nema, prošlo sve živo, kaže, moraš da uzmeš ženu da je odlična domaćica, da sprema, da brine o deci, tako dobro, moraš da uzmeš ženu da je zmaj u krevetu, da je dobra riba, dobro i to, i moraš da uzmeš ženu koja je samostalna i koja ima puno para. Odlično, samo pazi jedno. Šta? Pazi da se njih tri nikako ne sredi. Jako bitno. Jako bitno. Skoro sam bio sa nekim pesnicima, vašim kolegama, i jedan kolega, jedan vaš kolega kaže, nije reč o ljubavnoj poeziji, on kaže, ma kakva ljubavna poezija ako je kratka i ako nema bar 10 strofa? Nisam hteo s njim da polemišem, ali bih za sve dame i one koje se tako osjećaju da kažem par stihova. Hajde ovako. Poslednja si moja sinagoga, moj poslednji Petrograd i Rim. Slovom, možda mogu i bez Boga, ali bez tebe ne mogu ni s njim. Hvala.